Učila sam najčešće fraze na poljskom danas i ja sam baš iznenadila koliko su drugačije. Naprimjer, kad kažeš kako se zoveš na srpskom, kod njih je jak maš na ime. To znači kako imaš na ime. Prvo kako, ok, kako imaš na ime. Više mi ima smisla na srpskom nego ovako. I recimo kako si. Na poljskom je jak si maš. Ako si naučio nekoliko reći na poljskom, ti si baš spreman za razgovor, neko te pita jak si maš. Jak, kako, sjen, to je povratna zamjenica. Maš, imaš. Kako se imaš? Mam nic. Tako da za ovu situaciju stvarno moraš da naučiš celu frazu, celu rečenicu da razumeš šta to znači. Znači, jak si maš je kako si i jak maš na ime je kako se zoveš.